Drago mi je što sam danas takođe sa svojim profesionalnim decom. Oni su ovde bili prošle godine kao studenti, a danas su mladi master inženjeri arhitekture. Veliko je zadovoljstvo kada imate potomke, svoje biološke ili svoje profesionalne, kada vidite da oni žive i rade na tragu onoga što ste ih učili i na tragu vrednosti koje ste sa njima delili. Veliku zahvalnost i čast imam i da govorim ovde ispred ekipe koja će sigurno ostaviti značajan trag u Srbiji i grad Pirot može da bude veoma ponosan što će podržati ovakav jedan projekat i omogućiti njegovu realizaciju. I ono što su veoma važne teme danas, a to je obnova života na selu, zaštita prirode, zaštita kulturno-istorijskog nasleđa, se praktično ovim projektom stavlja u pogon. Ovo će sigurno biti primer koji će podstaći mnoge ljude, mnoge zajednice i mnoge uprave širom Srbije da urade isto, a to je da daju sve od sebe ne bi se život na selu obnovio, a javna svojina stavila u svoju zajednicu. Sada ću pripustiti reč Stefanu i Jovanu. Oni su praktično kreirali većinu ovog rešenja, samo da da kažem, stvar da je sa nama timu bio i Ivica Nikolić, on je moj kolega, dolazim arhitektorskog fakulteta, Kivoćanac, koji danas nije mogao da prisustvuje ovom svečanom činu. Stefan i Jovan će vam predstaviti projekat i uživajte.